Poštovani gledalci, još jednom dobro jutro. Tačno je 8:30, a mi nastavljamo naš jutarnji program. Naša glavna tema biće relativizacija, odnosno, da, relativizacija, sela, revitalizacija. S kim drugim na ovu temu razgovarati do sa gospodinom Milanom Krkobabićem, ministrom za brigu o selu. Dobro jutro vam želimo i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro i ja vama želim. A i sela Srbije čekaju da se revitalizuju. Ministre, hvala vam na odvojenom vremenu. Evo, kada govorimo o selima, uvek je ta situacija u selima bila kompleksna. Znamo da je prethodnih godina možda bila malo i zapostavljeno selo, više se nekako gledalo na veće centre. Međutim, kada ste preuzeli tu ulogu da revitalizujete sela, šta je bila ta inicijativa vaša, odnosno ta kapisla koja vas je pokrenula u selo? Saša, ovo je velika tema. Velika tema za Srbiju, za region u celini, za Bugarsku, za Crnu Goru, za Makedoniju, za Bosnu i Hercegovinu, a dotiče se možda i Slovenije. Izuzetno krupna tema, ovako li sigurno sela, pogotovo u rubnim brdsko-planinskim područjima, se prazne i ljudi odlaze. Znači, suočavamo se sa nečim što predstavlja loš rad naših nekih predaka, onih koji su bili pre nas. To se provlači možda i stotina godina unazad. Sve ono što ne uradimo nekad kako valja, to nas evo čeka, izgleda, u različitim oblastima. Da li smo shvatili da zavisimo od sela? Pa, pazite, danas ključno pitanje je to partnerstvo, ravnomernost urbanog i ruralnog dela, to je pitanje Evrope, a onda se dotiče i nas. Tu je pre svega pitanje populacijono. Lako li sigurno se i praznimo? Evo jedan podatak koji sam čuo, izuzetno bitan. Bosna i Hercegovina prošle godine, možda ljudi ne znaju, ostala je bez skoro 180.000 ljudi. Znači, jednostavno, ovaj novi popis koji bude sad rađen, vidjet ćemo od 11. do danas koliko je ljudi manje. Mi smo, recimo, prošle godine ostali bez 74.000 stanovnika. Jedan Zrenjanin nestao je sa mape, prirodnim putem, jednostavno. A imamo i nešto što se zove odliv stanovništva, odlaze ljudi. Kad uzmemo jedno i drugo, onda se suočavamo sa time da se to najviše, najubedljivije vidi upravo u selima brdsko-planinskog područja, rubnom području. I sad, evo, tu smo da tu izuzetno složenu stvar koja je bitna, ponavljam, za ceo region, rešavamo. Hvala vam što se brinete o srpskim selima. To jeste vaš posao, ali treba imati i zaista veliki motiv za tako nešto. Zanima me kako vi ocenjujete efekte programa vašeg ministarstva koje je u javnosti izuzetno dobro prihvaćeno, a posebno zapažanje i interesovanje javnosti je za program dodale seoske kuće sa okućnicom. Nedavno je dodeljena čak 1000 kuća na selu, interesovanje mladih za život na selu. Raste iz dana u dana. Evo sad, rekli ste 1000 kuća. Građani Srbije nas gledaju. Imamo prazna sela. I naravno, nema ni jednog dobronamernog čoveka koji neće reći zaista je to dobro da popunjavamo te kuće. Sad kad dodamo jedan podatak koji je veoma bitan, na ovo što ste vi lepo sve izneli, da je tu gotovo 1800 ljudi naseljeno u te prazne kuće, od toga gotovo 700 deca. Kad govorimo o populacionoj politici, merama koje preduzimamo, efekti se vide kroz 15, 16, 17 godina, ali ako u jedno prazno selo ili poluprazno dovedemo 10 porodica sa 15 dece, pazite, to je uživela jedna škola. Imamo slučajeve. To je budućnost. Znači, to su mere koje sada definitivno preduzimamo i to poprima dobar odjek. S druge strane, evo, vaši vršnjaci, ima ih u Srbiji. Prosek godina je oko 30 godina. Mladi, hrabri ljudi hoće. Jednostavno, dosta im je. Kad ih pitaš čega, oni kažu svega. Hoće da budu u novoj okolini, da počnu, da se osamostale i to je razlog. A i mnogi poslovi mogu da se rade od kuće, što je prednost? Mogu da se rade, naravno, nova zanimanja od kuće, ali ono što je ključno od tih mladih ljudi, ajde da budemo sa predsednim, oni nas gledaju i o čemu ćemo da razgovaramo. Oni traže uređenje okoliša, okoline. To je znači infrastruktura. Putevi, lokalni, ti regionalni, vodovod, kanalizacija. Znači da imaju internet. Pa evo, neka se čuje, malo se priča o tome. 600 sela u Srbiji uskoro treba da dobije
široko pojasni internet. Pazite, tu je uloženo skoro 80 miliona evra. Istovremeno, kad govorimo o ovim stvarima, nismo mi tek tako krenuli ovo. Ostali su neki preduslovi, koje za građane Srbije izuzetno bitno. Kad govorimo o preduslovima, prvi preduslov je politička volja. Opredeljenje da mi hoćemo nešto da uradimo. Postoji politička volja, kažemo da je imamo. Drugi element koji je veoma bitan, to je znanje. Imamo prvi put, pazite, ovo ja moram sa ponosom da istaknemo, da sarađujemo sa Srpskom akademijom nauka i umetnosti, ali ne tek tako, nego suštinski. Odrađen je nacionalni program za preporod cela Srbije. U čelu sa akademikom Škurićem radila je čitava ekipa. Znači, drugi element znanje. I treći element, naša ništa bez para. Znači, sredstva su bila ključna. I tu se naslanjamo na onaj izuzetno bitan deo, to je investicioni plan predsjednika Republike Aleksandra Vučića Srbija 25. Dozvolite mi da samo spomenem 5 milijardi evra za 5000 kilometara regionalnih i lokalnih puteva. 3 milijarde evra za vodovod i kanalizaciju za 80 opština južno od Srbije. 300 miliona evra za komasaciju, navodnjavanje, ne nabrajam. Znači, potrebno su izuzetno velika sredstva da bismo sve ovo, ali sistemski i sistematično krenuli da radimo. Ono što je bio veliki problem sela, to je bio saobraćaj. Evo, malo pre ste rekli, infrastruktura je ta koja iz godine u godinu se više produžava većim brojem kilometara. Međutim, prevoz za ljudi iz sela u veće gradove, posebno ukoliko su zdravstveno vezani za neke veće centre, uvek je bio problem. Ali evo, zahvaljujući vašem ministarstvu, tu su stigli i minibusevi u mnoge krajeve Srbije. Da, to je pojavno rešenje jednog problema, to je ta mobilnost. Imamo puteve, imamo regionalne, zarade se lokalni, ali kako sad jedan čovjek koji nas gleda, koji je udaljen od opštinskog mesta, 30 km, evo recimo, jutros mora da ode kod stomatologa. Šta da radi? Obično to nisu ljudi kojima pretiče novac, nemaju pare. Privatni prevoznici nemaju ekonomsku računicu da rade i moramo da rešavamo pitanje mobilnosti građana. To je ovo vozilo o kojima vi govorite, to je taj minibus. I uspeli smo, evo, prošle godine 18 lokalnih samouprava, ove godine 17 lokalnih samouprava. Evo jedna najava. Sutra sam u Babušnici. Puno ljudi u ovoj zemlji ne zna gde je Babušnica. Pa nek uzmu kartu, evo, imaju mobilni telefon, neka pogledaju. Jedna lepa opština. Imamo minibus. Sutra ćemo biti u centru. Okupit ćemo te đake i odvećemo ih u školu i vratiti. Prvi put, znači, imaće regulisano pitanje prevoza. Na taj način hoćemo da regulišemo prevoz u sve 44 razvijene opštine ili uglavnom u onim brdsko-planinskim i rubnim. I mnoga deca će od sutra mnogo brže stizati. Evo, možda ćete imati reportažu o tome koje je to zadovoljstvo tih mališana koji idu peški, biciklom, bilo kako se snalaze, na jednom sutra ulaze u minibus, idu pravo do kuće, vraćaju se nazad. Tom detetu otvaramo perspektivu da razmišlja da li će da ostane tu. I kad ga pita šta će da budeš, on kaže, pa dobro, devojčice uglavnom to je dobro. Neće da budu fotomodeli ili slično, nego lekarke, a dečaci, mladići uglavnom se izjašnjavaju da će biti policajci. Dobro, to su rubna područja, ajde da kažemo, simpatične želje, ali imaju volju da ostanu. Ali ako odradimo sve ovo o čemu smo malo prepričali, sistemski, sistematično, sa političkom voljom, sa dosta novca, ponavljam, mada situacija, vidite vi kako je ozbiljna, i uz izuzetno znanje stručnjaka u ovoj oblasti. Da, ali i društveni život seljana i meštana svih sela u Srbiji pospešujete manifestacijom Miholjski susreti sela. Ove godine će se održati u 87 lokalnih samouprava. Koliko će sela učestvovati ove godine u Miholjskim susretima širom Srbije i koliki broj ljudi očekujete, odnosno posetilaca? Sad kada ja kažem, vi nećete verovati. Ono je za verovali ili ne, jel? Bila je nekada rubrika čuvena. 1300 sela, da bi bilo jasno ljudima, imam ukupno na papiru. 4700 sela, 1200 u fazi nestajanja. Znači, u 1300 sela učestvovaće manifestacije, to će biti susreti sela, Miholjski susreti. Očekuje se negde oko 150.000 što učesnika, što posetilaca. O ovoj temi, ja sam zahvalan, lokalni mediji
izveštavaju izuzetno bitno, to je za njih sjajna vest, oni se time bave, jer konačno ti ljudi se i susreću. Nadmeću se u najrazličitijim disciplinama, u onima koji oni žele. Originalno, optimistično, i da budem realan ovako, prve smo organizovali prošle godine u Kremnima. Kremansko proročanstvo, ne slučajno, jel? I tu mi ljudi kažu da se 10 godina nisu sreli. To bi rekao pesnik Ljubomir Šumović, on je inače na čelu ovog svega dela kulturnog susreta i svega toga, pa kaže, hoće da se sreću i susreću. I to je potpuno normalno. Oni koji nisu mogli da odu na more, možda ima i takvih, ili nisu hteli da odu, evo ovo moj poziv je, sajt ministarstva je tu, pogledajte agendu, vidite, najavili smo događaje, pozivi za vas takođe. Možete da odvojite, da provedete jedan lep vikend. Vidite kako izgleda Srbija. Da, uz prirodu, dobru hranu i naravno dobre domaćine. Ministre, i samo evo da ne smemo da zaboravimo za drugarstvo. Svi oni koji se vraćaju na selo žele i da proizvode. Međutim, uvijek je bilo pitanje kako će oni da plasiraju te svoje proizvode. Pokrenuli ste za drugarstvo koje je malo i tavorilo prethodnih godina. Saša, velika tema, trebalo bi nam i tekako mnogo, toliko, ali kratko pokušat ću da budem najkraći moguć. Srbija, čudo, mali posjed, prosek, 6,5 po domaćinstvu, jedino Mađarska ispod 3,9 hektara. M, mali posjed, M, usitnjen, razbacan nasleđivanjem. Nema drugog načina nego da se domaćini udruže. Zadrugarstvo je imperativ, to je moj apel, molba ljudi. Ako to rade u Francuskoj, Italiji, Španiji, moramo da se udružujemo. I uspeli smo, evo, za 4-5 godina 1000 zadruga formirali, a 100 se gasilo. Da li ima dobrih? Ima sjajnih. Da li ima loših? Naravno da ima, ima svega. Ali bitan je taj duh. Znači, bitno je da, evo, koliko je nas ovde sad u studiju, gledam, 5. Taman jedna zadruga. 5 domaćina da nađeš u Srbiji da su složni, da nisu 5 stranaka. Da se ne mrze, da pruže jedan drugom ruku, da naprave ugovor, da ulože sredstva i da krenu da rade. To je to o čemu ja insistiram. Znači, imperativ za Srbiju, ljudi. A ovo nije politika, ovo je život, je sloga. Znate ono naše, samo sloga Srbina spašava. Gde nam je ta sloga? Na njoj moramo da insistiramo. A zadrugarstvo je praktičan primer. To je egzistencija, od toga se živi. Velika je to tema sad o izvorima egzistencije u okviru kojih predviđamo čitave programe koji treba da pomognu. Evo za sam kraj u jednoj rečenici, olimpijada koja je bila u Niškoj banji, koja je ostavila velikog traga, s obzirom da nismo znali da imamo i olimpijca u 101. godini. Tako je, uvaženi profesor, olimpijac Nišlija, 101. godina, moj ideal, kome ću da težim, a i vi, savršeno mozak funkcioniše, ali i telo još bolje. Malo se bio povredio hodajući, inače bio spreman da učestvuje u štafeti brzog hodanja. Inače, profesor po opredeljenju, primer čoveka, tako se treba odnositi prema životu, prema problemima. Iza svega stoji optimizam i rešenost da se istraje u nečem. To pitao sam ga u čemu je tajna. Mislim da je bio iskren. Lepa poruka za sve starije naše sugrađane da ne trebaju da brinu o godinama. Pa čujte, evo sad svi koji gledate, koji imate sad 70 recimo ili 65 i više, pred vama je preko 30 godina, a ovi iz PIO fonda neka se pripreme, a to znači nove kompanije, nove firme, nova radna mesta, pun fond i sve ovo što se radi trenutno u državi Srbiji ima za cilj da građane Srbije žive bolje, da budu bezbedni i hajde evo da budemo optimistični. Da, mi vam želimo svu sreću i mi ćemo vam naravno evo kao mediji, uraditi sve što možemo, da pomognemo i vama i vašem ministarstvu i svima onima koji u stvari imaju tu političku volju da svi zajedno dođemo do uspeha i glavnog cilja, a to je svakako revitalizacija sela. Misija, ali nije nemoguće. Da, što biste vi rekli da penzije prate plate. Hvala vam. Pa dobro, pratit će. Hvala vam što ste bili našli ostalog jutra.